Vanja, tako je. U ZIP centru smo i razgovarali sa Milošem Colićem iz ovog centra upravo o aktivnostima, dakle ZIP centra koji postoji od 2012. godine u Pirotu. Miloše, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro i hvala što ste došli. Da. Koliko trenutno korisnika ima ZIP centar? Trenutno imamo 11 privrednih subjekata od 13 prostorija, ali što ne znači da kapaciteti nisu do kraja popunjeni. Mi od 2012. retko kada smo bili sa praznim lokalom. Naši korisnici su privredni subjekti koji se bave uslužnim delatnostima, pre svega ovo je biznis inkubator uslužnih delatnosti. Od 2011. odnosno 2012. mi smo razvili, pomogli mnogima, mnogi su inkubacioni proces prošli, neki su ostali, zamenili smo neke, trenutno smo takođe u novom pozivu za stanare, kao što možete videti u odnosu na prvobitnu tablu koja je iza nas. Promenili su se dosta njih i ja sam u principu zadovoljan imajući u vidu kakva je situacija u biznis inkubatorima i u našoj zemlji i u regionu. Ne možemo baš da se pohvalimo da je taj koncept naišao na 100% podršku ni države ni društva, ali sa druge strane mi na lokalu razvijamo kako mi to znamo i za sada to dobro ide. Šesta godina postojanja ZIP centra i gotovo pun kapacitet i danas i eto kao što ste rekli nije bilo problema sa time ni tokom prethodnih godina. Da, međutim moram da napomenem još jednu stvar, ZIP centar DOO, znači kao privredni subjekat ne sme da se osloni isključivo na rad sa ovdašnjim stanarima zato što to neće celokupnu održivost završiti. Mi planiramo dalje na prethodnoj skupštini doneta je odluka da se i aneks Hale K dodeli ZIP centru DOO kako bi se tamo razvijao zajednički radni prostor namenjen na mladima koji žele da rade u IT sektoru. To ćemo projektno takođe razvijati u periodu koji sledi. A što se tiče ove zgrade, mi imamo krovni deo koji ima u osnovi nekih 200 kvadrata, mesta i za etažu i tu datira jedna ideja još od 2011. godine kada smo izgradili ZIP centar, ideja hostela. Dakle, ta ideja nije nova i to što je gradonačelnik saopštio na Skupštini jeste samo neka potvrda da će ta ideja biti podržana. Moram da napomenem i to da mi već od 2012. godine konkurišemo kod nadležnog ministarstva za oblast turizma. Bili smo ohrabrivani kako je to jedan od najboljih projekata koji su primili, kako idemo iz kruga u krug i govorili su nam uvek da smo mi u bubnju. Nakon toga usledile su odluke samog ministarstva koje ne želim javno da komentarišem i mi smo jednostavno odlučili da više ne budemo loptice u bubnju, nego da jednostavno pokušamo za društvenu zajednicu u kojoj živimo uradimo nešto korisno i održivo. Naime, postoje dvojica ljudi kojima želim da se zahvalim. Prvi je Bratislav Zlatkov, direktor turističke organizacije koji je od početka razvijao ovu ideju sa mnom i drugi je gradonačelnik Vladan Vasić koji je oslušnuo tu ideju, razumeo je i stao zajedno sa nama da branimo taj koncept. Ono što je veoma interesantno jeste da je 2017. za razliku od 2016. godine za 40% porasli smeštajni kapaciteti, odnosno porasla tražnja smeštajnih kapaciteta. Pirot je, mogu da kažem, lider na istoku naše zemlje po ekonomskom razvoju. Pirot je grad u kome su stvari počele da se dešavaju i smatramo da ovakav jedan koncept može da odgovori potrebama našeg grada. Kada možemo da očekujemo realizaciju ove ideje o izgradnji hostela? Da, to je interesantno pitanje. Mi smo u postupku izrade projektne dokumentacije. Naime, sada tražimo uslove od nadležnih javnih preduzeća što se tiče vode, struje i ostalih stvari. Projektna ideja je izrađena, idejni projekat postoji. Nadam se da ćemo do građevinskog projekta stići za nekih mesec, mesec i po dana. Nakon toga ide tender i posle tendera odabrani izvođač radova će početi sa radom. Ja se optimistički nadam da je septembar mesec u kome ćemo se mi opet sresti ovde na istu temu, ali
razlika će biti u tome što će hostel početi, nadam se, da radi. Mi imamo tu nekih 7 jedinica, od kojih će 4 imati svoje etaže. Ne bih da kalkulišem sa krevetima, ali mislim da ćemo imati nekih 25 kreveta sigurno. Želimo da postignemo jedan standard što se tiče hostela, da ljudi imaju čisto mesto za veoma pristojan novac gde mogu da dođe odsedno. Ono što je takođe važno, želimo da uključimo na neki način i Ministarstvo omladine i sporta i da se vežemo na jedan cilj u prethodnim strateškim dokumentima samog ministarstva, to je mobilnost mladih. Nama će i cilj biti da što više mladih iz Srbije i iz regiona dođu, odsednu ovde, koriste servise tog ZIP centra koji se tiču obilaska Stare planine, obilaska grada. Imaćemo mi tu razne programe, imamo u biznis planu i da mladi ljudi upoznaju kakav je zapravo Pirot grad, koje lepote ima, koje mogućnosti nudi i da zadovoljni odu odavde. Koliko ljudi će raditi u hostelu za početak? Koliko je planirano? Pa vidite ovako, mi još uvek razvijamo biznis plan što se tiče ljudskih resursa, sigurno će biti novih ljudi ovde, ali za sada ne smijem da kalkulišem sa brojevima, zato što, kao što verovatno znate, ZIP centar za mlade ima najmanje upošljenih ljudi u poredeći ga sa svim biznis inkubatorima u Srbiji i na to smo ponosni, ali sa druge strane mi ćemo morati da ili imamo spoljne servise ili angažujemo još ljudi, ali definitivno angažovanje tih ljudi, jedan deo angažovanja će se zasnivati da ljudi koji se bave turizmom, koji imaju formalno obrazovanje u turizmu, steknu svoje prve prakse ovde kod nas i te prakse kasnije iskoriste ili možda ostanu da rade sa nama, zašto da ne. Hvala mnogo na ovom razgovoru i eto, nadamo se da vidimo se do septembra. Hvala vama što ste došli. Toliko za sada iz ZIP centra na studio.